imamo čast da razgovaramo sa vlasnicom apartmana Svetlanom. Svetlana izdaje preko našeg sajta 4 apartmana i ona će nam danas ispričati neka svoja iskustva vezana za izdavanje apartmana. Poštovanje i pozdrav za vlasnike apartmana i za naše cenjene goste. Kažite nam, Svetlana, za početak, kako je izgledalo izdavanje apartmana ranijih godina? Kada ste vi počeli, koliko već dugo se vi bavite ovim poslom? Evo ovako, ja radim recimo zvanično 7 godina, naravno kao i svaki početak bilo je malo drugačije. Imali smo manji kapacitet, manje smo znali, imali smo neki kapacitet od 5, recimo za 5 osoba, sad smo negde došli do nekih skoro 40, malo sada smanjujemo obim posla, bilo je malo drugačije, bilo je i nešto lakše jer ne znaš mnogo, imaš malo gostiju, manja je bila konkurencija, tako da smo radili nekako laganije, sada je sve to malo teže, profesionalnije i eto, u tome je razlika neka. Kažete nam, Svetlana, vi ste kategorizovali vaš apartman kao fizičko lice. Jesam, da, ja sam uradila kategorizaciju. Svi moji veliki apartmani imaju 4 zvezdice, imamo neka mala studija koji imaju 3 zvezdice, tako da radimo zvanično i onako kako treba. Sjajno. A kažete nam, koliko su bile komplikovane te zakonske regulative prilikom kategorizacije? Znate kako, uz pomoć ljudi koji hoće da posavetuju i da kažu, sve se to uradi bukvalno u par dana, zaista nije teško, ljudi su u turističkim organizacijama, inspekcijama vrlo raspoloženi za edukaciju, da nam pomognu, zaista nisu tu da kažnjavaju, već da nam pokažu i da nas upute u to koliko je lakše i lepše raditi legalno, jer zaista to nisu neke velike svote novca koje moraju da se odvajaju. Koliko često morate da menjate interijer, koliko se oštećuje nameštaj, koliko morate da krečite? Znate kako, to higijensko krečenje zaista mora da se radi vrlo često, pogotovo nakon zimske sezone, znači mora da se osveži, mora da se okreči. Ja ne menjam interijer vrlo često zato što su to autentični apartmani, takvi kakvi jesu, ljudi ih traže i po slikama, tako da ne menjam boje, ostaje tako kako jeste, naravno mebel štofovi se menjaju, eto, kažem, to higijensko krečenje, nešto se dodaje novo, ono što se pokvari, naravno da se redovno održava, na dnevnom nivou sve mora da bude perfektno, čisto i da funkcioniše. Eto, to. Svetlana, na koji način vi određujete cenu vaših apartmana? Da li se ona menja u skladu sa nekim potražnjom ili nekim dešavanjima u Beogradu? Na koji način vi to uspjeli? Cene se menjaju naravno u skladu sa potražnjom i tržištem, ako je neki praznik u pitanju, ako je neko dešavanje, cene se malo podižu, naravno kada je low season, cene se spuštaju, ako ste na samom početku morate da budete konkurentni, da krenete sa nižom cenom, kasnije kada dobijate dobre ocene vi možete malo da podižete cene u skladu sa potražnjom i tržištem. Svetlana, hvala vam na razgovoru. Verujem da ste dosta pomogli budućim ili našim trenutnim vlasnicima koji izdaju apartmane preko našeg sajta Apartmani u Beogradu. Za kraj možete da kažete neki savjet koji biste dali vlasnicima koji su recimo na početku karijere izdavanja apartmana? Evo, dobro, ja se zahvaljujem Apartmanima Beograd što ste me posetili. Toplo preporučujem saradnju sa Apartmanima Beograda i uopšte taj vid posla, zato što pored svih nekih malih poteškoća sa kojima se susrećemo, mi ipak radimo sa ljudima iz različitih krajeva sveta, stičemo neka iskustva, možda čak i poznanstva i zaista je lepo raditi taj posao.